Bački jarak, 1,5 hektara vodene površine i 15 ribolovnih pozicija. U jezeru ima preko 5 tona ribe, šarana i amura od nekih 4-5 kg do kapitalnih primaraka od 16-17 kg. Pogotovo amura ima krupnih 18, gde je najveći 25 kg. Šta je zanimljivo? Amur od 25 kg je pušten u jezero pre 2 godine. Za te 2 godine nijedno nije ulovljeno. Toliko o tome kako je na komercijalama lako loviti i uloviti. Da budem iskren, na ovo jezero sam došao prvi put krajem oktobra 2015. godine. Proučio sam malo podatke koliko ima ribe, koliki su najkrupniji primerci i pogledao fotografije koliko se ti krupni primerci generalno pecaju. I bio sam fasciniran kakvih stvarno riba ima ovde u ovom jezeru. Tako da sam u neke svoje planove za 2016. godinu bukvalno nekih 70% svojih ribolova ću obavljati na ovom jezeru. Jezero je na nekih 15 km od Novog Sada, što je jako dobro blizu je moje kuće i bukvalno za 20 minuta sam od stana do jezera. To je još jedna prednost, tako da želim i vama da preporučim da dođete na ovo jezero, da pecamo i da se